local people. Poštovanje, Nole Haris, Mrkonja, N1 televizija. Nakon Monte Carla, gdje si na pres konferenciji bio dosta onako neraspoložen i ljut i djelovalo je da si isfrustriran zbog poraza, kada si dočekan u Banja Luci sa ovoliko ljubavi, sa toliko ljudi koji te vole, koji te obožavaju, malte ne, kakav je osjećaj, da li je to loše raspoloženje nestalo i da li te to tjera da na ovom turniru eventualno uradiš još bolje? Prije svega, dobar dan svima, hvala što ste došli u velikom broju i što ste na veoma pozitivan način dočekali sve nas tenisere, što naravno iz Srbije, regiona, naravno iz čitavog sveta. Veliko mi je zadovoljstvo što sam ponovo u Banja Luci i sad ovom prilikom prvi put profesionalno, dakle da kao učesnik turnira Srpska Opena. Dobra stvar u tenisu je profesionalno što svake nedelje imate novu priliku za dokazivanje, novu priliku za da napravite korak dalje nego što je to možda bio slučaj nedelje pre. Tako da u tom kontekstu ja sam nekako krenuo novi list. Naravno da nisam bio zadovoljan rezultatom u Monte Carlo, međutim da ovo je nova nedelja, kao što rekoh, i juče sam sleteo u Banja Luku i dobio odmah puno podrške, puno lepih i emocija i osjećanja od ljudi koji su me dočekali na aerodromu i ispred hotela i naravno danas ovde na treningu. Zaista nešto što sam se nadao da ću da doživim, a nekako je prevazišlo ta moje očekivanja i moje nadanja, kao što je to uvek slučaj sa Republikom Srpskom. Tako da ovo malo pre što sam rekao na engleskom jeziku, zaista za nas sportiste profesionalne iz Srbije je ovo verovatno jedno od najboljih mesta na svetu koje možemo da se takmičimo i da igramo, barem kada je podrška u pitanju i to neko osjećanje pripadnosti i osjećanje kao kada igrate kod kuće. Ivan Dragičević, ATV, spomenuo si podršku, ovu ogromnu euforiju koja je u gradu i ljude koji te prate. Sad me zanima koliko je tebi teško da zadržiš fokus, recimo u Banja Luci, na ovakvom turniru i da li je možda komplikovanije čak nego na nekom Grand Slamu? Pa nikada nisam igrao u Banja Luci turnir, tako da će ovo biti za mene jedinstveno i novo iskustvo. I jako mi je drago što ću doživjeti da barem jednom odigram u Banja Luci, kažem, na zvaničnom turniru, jer to sam od uvek želeo, s obzirom da sam 2009. godine ovde kada sam igrao egzibicioni meč sa Viktorom Trojickim doživeo jednu od najlepših atmosfera koje sam nikada doživeo, iako nije bio zvaničan meč, ali eto, imali smo taj egzibicioni meč gde je bilo nekoliko hiljada ljudi u dvorani koji su nas dočekali na predivan način. Tako da, to su neka lepa sećanja koje imam sa sobom i nekako od tada sam stvarno želeo jarko da učestvujem na turniru u Banja Luci, a tu ukazala se prilika. Sada, da kažem, u ovoj zadnjoj fazi moje karijere, tako da ne znamo šta budućnost donosi i gledat ću da uživam što više mogu i da svaki meč, što se kaže, svaki meč više koji budem imao ove nedelje će biti poklon na neki način i za mene i za ljude koji će doći da me gledaju. Tako da u tom kontekstu je stvarno ova nedelja posebna i samim tim i moj pristup turniru će biti drugačiji u tom kontekstu. Naravno, ja želim da pobeđujem svaki meč u kojem učestvujem, ali želim takođe da uživam u svim momentima i van terena u toj, da kažemo, razmeni i komunikaciji sa ljudima, jer toga već ima dosta u ovih manje od 24 sata koliko sam u Banja Luci, a bit će još više i eto, radujem se, nadam se, i nekom boljem vremenu, lepšem vremenu, da još više naroda dođe i da svi zajedno slavimo praznik, i uskršnji praznik naravno, a i praznik sporta i tenisa u Banja Luci. Ćao, Nole. Dobro
došla u Banja Luku, kaži mi, molim te, u kakvom je stanju lakat i to ti si rekao da bi želeo da počneš bolje sezonu na Šljaci nego u prethodnje godine, nažalost to se nije desilo, ali kakvi su sad planovi, hoćeš ići i u Madrid i u Rim, samo u Rim? Pa sada su mi misli sva pažnja usmerena ka Banja Luci, zaista evo malo pre što sam rekao na odgovor na prošlo pitanje, stvarno želim da uživam, jer 20 godina punih se bavim profesionalnim tenisom i iskreno malo sam se umorio od razgovora na tu temu šta je plan, šta je ovo, šta je ono, šta je sledeće, nekako ovaj, kako čovek stari, tako da kažem, kako odmiče vreme, tako ovaj, više ceniš da budeš u sadašnjem trenutku prisutan, tako da pogotovo ove nedelje zaista ne želim da pričam niti razgovaram o tome šta će biti sledeće nedelje u nastavku sezone, to sam već rekao mali milion puta, znate koji su mi najveći ciljevi ove godine i uopšte u ovoj fazi moje karijere, ali eto sada je sva energija moja usmerena kao ove nedelje. I lakat je, pa nije u idealnom stanju, ali da kažemo dovoljno dobro, ajde, ne, mislim, nadam se da će to biti za prvi meč, potpuno ste spremni. Pozdrav, novine, Dejan Kondić, novinar Glasa Srpski iz Banja Luke. Stigao si ovdje u Banja Luku, recimo, jesi li uspio probati neki specijalitet, odnosno koliko ti u toku ovih turnira stigneš, možeš i smiješ da konzumiraš, da kažem, tako nešto pa, malo jače. Teško, to je možda u mom prošlom životu dok sam jeo meso, pošto ja meso više ne jedem, tako da ovaj, a banjalučki specijaliteti su uglavnom bazirani na mesu, tako da ovaj, verovatno neću to doživjeti, ali ovaj, kad je hrana u pitanju, veoma sam zadovoljan, evo što sam do sada imao priliku i u hotelu i ovde da jedem. Svi su veoma ljubazni, to je pre svega najlepši utisak, ljudi su toliko nekako ovaj, gostoljubivi, uzbuđeni što sam i sam ovde i svi mi ovaj, teniseri i žele da ostave najbolji mogući utisak na sve goste. A ja se najmanje gost osjećam ovde, mislim nekako osjećam se kao kod kuće, to je ono što verovatno želim i da ostane najjači utisak koje nema. Dobar dan, želim Aldin Lagumđija, televizija Nova. Novak, vi ste, logično, prvi favorit turnira u Banja Luci, ali zanima me vaše mišljenje, koje je, po vašem mišljenju, najveća prepreka vama do ovaj, trofeja, tim više je Vavrinka bi mogao da izgubi, upravo ako već mi. Da, pa najveća prepreka, ovaj, jedan teniser iz Srbije, zove se Novak Đoković, on mi je najveća prepreka. On mi je uvijek bio najveća prepreka. I na početku karijere, pogotovo sad. Ako njega savladam, to mi je uvijek najveća borba, onda mogu i svakog drugog preko puta mreže. Tako da, uz naravno svo dužno poštovanje svakom protivniku, uvijek je najveća borba, unutrašnja borba ta, da se nekako prebrode sve te emocije i ove, dileme i neke nesigurnosti koje imaš, naravno, svaki meč. I da dovedeš u sebe u stanje nekog optimalnog balansa i ravnoteže psihofizičkom, emotivnom smislu i da ovaj, odigraš onako kako želiš. Naravno, to je ovaj, večita diskusija je kako preneti tu neku igru i opuštenost i kada sve teče ovaj, sa treninga na zvanični meč. Ovaj, međutim, to kažem, postoji razlog zašto nije velika grupa igrača koja to uspeva u kontinuitetu da uradi i da igra konstantno na visokom nivou i da beleši izvanredne rezultate, a ja hvala Bogu sam ovaj, imao tu privilegiju da u poslednjih 20 godina beležim izvanredne rezultate i to iskustvo, poznavajući naravno sebe, poznavajući sam taj osjećaj i tu neku rutinu koju ja, kako bih rekao, poštujem, sledim, koja meni pomaže da sebe dovedem u stanje ono optimalno koje tražim kako bi pružio najbolju moguću igru i pobedio teniski meč. Ćao Nole, evo znam da je bilo priče i oko dolaska u Sarajevo tokom onog Adria Tura, odnosno tih egzibicionih mečeva, pa da li te, s obzirom da te jako vole i poštuju i u Sarajevu, a i dole na jugu Bosne, da li možda možemo očekivati nešto slično tom i neki egzibicioni meč u nekom narednom periodu?
Pa trebalo sam sa tvojim bratom da odigramo ovaj meč u, u Sarajevu i tome sam se radovao. Nažalost, do toga nije došlo zbog tih, naravno, znanih okolnosti pandemije. Ali to nije isključeno jer, da kažemo, nezvanične mečeve humanitarnog karaktera, pogotovo jer ja takve mečeve jedino igram kada nisu zvanični, kada je region u pitanju, je mnogo lakše organizovati i uvek je moguće to uraditi, naravno. Mislim, treba i da se usklade rasporedi moji i organizatorski i, ne znam, gradski, državni i drugih tenisera, tako da moraju da se uklope sve te stvari, kockice se poslože da bi se to ostvarilo. Mi smo organizovali taj Adria Tour u tom trenutku kada nije bilo teniskih turnira zvaničnih i onda smo imali mogućnost da dovedemo tenisere i da igramo, da kažemo, između nas u regionu i to je stvarno bilo fantastično, barem ova prva dva događaja i onda se, nažalost, to prekinulo, ali zašto da se to ne organizuje opet? Ja mislim da je taj Adria Tour izrastao, da kažemo, i pojavio se iz ideje koja je plemenita, koja je humanitarna, da se ujedini region kroz sport, kroz tenis, na neki način i pokažemo šta znamo i umemo na terenu, s druge strane opet kroz to neko jedinstvo i uvažavanje i prijateljstvo i kolegijalnost pošaljamo dobre poruke i da sredstva koje se prikupe idu u humanitarne svrhe, tako da ako neko ima takve neke ideje ili u budućnosti ako se tako nešto desi za Sarajevo, apsolutno, mislim, ja sam voljan i uvek otvoren za to, samo kažem, treba se uklopiti, a imam ja vremena, ja sam mlad još, tako da tek sam na početku karijere. Pozdrav Novače, još jednom dobrodošli tu u Banja Luku. Luka Vanešić je prvi rival. Kad možemo da te očekujemo na terenu, vjerovatno je u srijedu i generalno kako si zadovoljan kompleksom u Banja Luci? Probao si teren, dosta hvale stiže na račun terena i svega. Da. Pa probao sam samo trening za teren. Teren za trening. Danas, sutra ću opet trenirati. Tako da potrudit ću se da pre nego što izađem na teren centralni, ako to bude bio slučaj u sredu, pošto još nije sigurno, da barem treniram pola sata na centralnom terenu da osetim tu razliku koju mi je isto i selektor reprezentacije naše teniske u Srbije, Viktor Trojicki, je rekao da postoji razlika i da bi bilo dobro da se uhvati neki termin da se odigra malo na centralnom terenu, tako da vidjet ćemo ako bude bilo prilike, ali teško je, pošto mnogo spori uslovi i teški uslovi, onda vidite danas, evo, tek je drugi meč završen, koliko je sati već, pola pet, mislim, to je stvarno jako, jako, jako dugo, tako da, eto, ne znam, nadam se da ću imati prilike da malo udarim koju loptu na centralnom, i nisam još siguran kad će to biti, da li sreda ili četvrtak taj meč. Sad sa ovim dečkom nikada nisam se ranije susreo, ne znam mnogo o njemu, iskreno, znam da je mlad, da je sad ušao u sto na svetu, mislio sam da će iskreno Vavrinka da dobije danas i većinu meča je vodio, tako da jeste iznenađenje što je mali pobedio, Francuz, ali video sam kako igra, borac je, nema tu mnogo slabosti za ovu podlogu, za ove uslove, kada su onako teži uslovi, a on onako brz, veoma je teško probiti ga, tako da kažem. Tako da nikoga ne treba podcenjivati, pogotovo ne u prvim tim rundama. Tako da, eto, nadam se najboljem, nadam se da će dosta ljudi da dođe, nadam se da će vreme da izdrži, da se ljudi zabave, da uživaju, koliko ću i ja se truditi, naravno, da uživam u terenu i da donesem pobedu. Hvala. Thank you.